Nastavljamo sa emisijom. Naš i vaš današnji gost, Laslo Puškaš, profesor i šef katedre na Medicinskom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Naše emisije sve gledanije, hvala Bogu, možete pratiti kao i uvek premijerno sredom od 22:30, subotom i nedeljom od 18 časova, a takođe nedeljom novi termin od 21 čas i reprize ponedeljkom i utorkom od 20 časova. Generalni pokrovitelj emisije RD Engineering Požarevac, emisija Istine na televiziji Istine. Ja sam Miloš Stojković, teolog i verski komentator. No, profesore, ono što želim da vi ste inače i politički aktivni manje više. Mediji su vas predstavljali danima kao budućeg ministra zdravlja. Meni je jako žao, moram da kažem, što vi danas niste na ili ministar prosvete ili ministar zdravlja. Mnogo toga možemo od vas da naučimo. Ono što sam želeo da vas pitam, imaju li mladi novac, vaši studenti, naša generacija, imaju li novca da vide, da saznaju, da šire svoju svest i naravno da sve ono što nauče primene u svojoj zemlji ili i na vašem fakultetu sve više njih želi da ode i već za vreme studija gleda gde će i u koju zemlju, dakle, jedan student nastaviti svoju karijeru. Kakva je situacija iz vašeg ugla? Naša teška stvarnost je za jednog lekara. Ja sam bio u Americi svojevremeno pre 20 godina. Bio sam u Georgetownu. Gledao sam kako... Dobio sam američku stipendiju. Znate, u Bethesdi tamo. I onda mi je profesor taj Palković, čiji je mentor bio Nobelovac, Julius Axelrod. A on je sam bio nominovan 2 puta za Nobelovu nagradu. Ja to nisam znao do skora, recimo. Znate, i bio sam, moram da kažem, pod čizmom jednog strogog čoveka. I naučio me radu. Znači, da li taj rad baš naučni sada nije naučni, on je neke druge vrste, ali me naučio da radim stalno i da se setim uvek jedne čuvene izreke nula dies sine linea, nijedan dan bez linije. Znate, to je izreka Leonarda da Vincija. Tako da, znači, nešto morate uraditi, ne možete sedeti jedan dan pa da ništa ne uradite. A šta mi radimo da nam mladi ne odlaze? Za lekare je strašna jedna situacija da vi imate gotovog čoveka i osposobljenog čoveka, ozbiljnog doktora, tamo negde od 38. godine, znate. Dotle neko mora da ga podrži, nažalost. Naše, vidite kako, zdravstvo u drugim zemljama, u našem okruženju, ima jedan specifičan status. Ja sam razgovarao sa nekim ljudima iz Mađarske ambasade koji su rekli, pa vi ste, dobro, vi ste, ako sam vi Mađari ste, rekao, kažem ja baš namerno, vi Mađari ste iz Evropske unije, u Evropskoj uniji ste, a rekao, niste rešili zdravstvo. Znači, plata početnika u Mađarskoj je ista kao plata početnika u Srbiji. Znači, nije nešto razlika velika. Koliko iznosi plata početnika? Lekara početnika u Srbiji? Ja mislim da je negde oko 50.000 dinara. Da. Oko 50.000 dinara, znači s time trebalo bi da se oženi muško ili žensko, da se uda i da udruži novac i da živi s nekim, da kupi stan od toga i tako dalje. Bilo je tu par akcija, dobrih akcija, efikasnih akcija, tipa socijalnih stanova za mlade naučnike, za javne radnike, za zdravstvene radnike i tako, znači, koji su pravljeni u više navrata, znači, i koji su dovedeni do kraja. Znači, ali koliko ljudi, na primer, na vašem fakultetu, tačnije koliko studenata, prosečno, imate li neki prosek na vašoj katedri? Želi da ode nakon studija ili planira već u toku studija da ode, a koliko njih ima onu želju da i pored teške situacije i pored teških okolnosti ostane u zemlji? Ja koliko sam svestan da je moja generacija i moje odeljenje 10. gimnazije koje sam završio, moje škole su sve bile srpske škole. U Beogradu sam završio Medicinski fakultet. Moje odeljenje više od trećine je otišlo u inostranstvo i neki su jako poznati. Jedan od njih je i
jedan od šest najpoznatijih Srba u svetu, Veljović, Dragan Veljović, on je u kompjuterskoj tehnologiji dobar i on je tu prodao svoju firmu neku u Kanadi za 21 milijon dolara. Znači, to osipanje ne mogu baš da ispratim ja sad šta se dešava sa studentima, ali u familiji imam slučaje da Nemci sada rado prihvataju. Šta se dešava, recimo, u Republici Srpskoj i u Federaciji? Znači, odlaze ljudi lakše. Lakše ih prihvataju, odlaze. Prihvataju čak ljude bez diplome, sa tri ispita do kraja, prihvataju da budu lekari u našoj susednoj bratskoj, jel tako, Republici. Da. Tako da, taj odliv, kako kažu, odliv mozga, odliv lekara je relativan je. Da li mogu oni to da ispune, da li njihovi kapaciteti to dozvoljavaju, da li imaju rodbinu na polju, da li imaju neku podršku, znate to. Sad ja trenutno nemam podatke precizne, ali oni koji su bolji, koji su napredniji, oni se i više trude da postignu da odu. Znate. Mi imamo na našem fakultetu asistentske konkurse koji nisu baš nešto, kako bi rekao, osebujni. Nisu nešto preterani. Nema nekog preteranog otvaranja mesta i zanavljanja mesta. Imamo realno preveliki broj studenata u odnosu na potrebe u zdravstvu. Znate. Tako da... Šta sa njima kasnije? Odlazak u inostranstvo? Pa, nažalost, je to njima izlaz jedini, a kako se snalaze, to stvarno, kako se raspoređuju, svi teže kada odu ka velikim centrima, da budu u velikim centrima, tamo gde se radi nešto što daje adrenalin, znate, neka bolja medicina i tako, neki se uhlebljuju po domovima zdravlja i tako. Ali mislim da generalno lekari su traženi. Jedan od naših jako poznatih ljudi, Milan Milenković se zove, to je moj student, on je uradio presađivanje materice. Negde oko 100.000 žena se rodi u Evropi bez materice. I onda se transplantira materica u Švedskoj. Postoji tim koji to radi. 10 žena je presađeno materici trenutno. I bilo je to u novinama, u medijima je bilo. On je prvi asistent čoveka koji je uradio transplantaciju materice i u transplantiranoj materici se rodilo dete. Znači, to su frapantne stvari. Znači, Milan Milenković iz Zaječara. Čovek iz Zaječara je otišao, učio norveški, pa je otišao u Norvešku, iz Norveške prešao u Švedsku. Znači, postoji odliv lekara iz Nemačke prema saudijskim zemljama, odnosno ovim zemljama Bliskog istoka, koje su bogate. I postoji jedna migracija prema Nemačkoj. Vidim da se sada Nemačka otvorila prema našim ljudima i da je tu sada prihvataju i čak i lošije studente po malim mestima. Tamo da oni ne mogu da svoje ljude rasporede. Recimo, mojom rođaku koja je otišla u malo mestašce koje par hiljada stanovnika ima. Znate. Karlsruhe, to je na granici sa Francuskom. Znate. Tako da ja precizne podatke nemam, ali mislim da je preveliki broj studenta. Drugo, znate kako sad svi žele da studiraju, svi roditelji imaju želju da budu deca njihova bolje od njih sami, što je u redu, što je lepo od roditelja. Samo treba i da ga usmere tako da on bude osposobljen, da bude koristan za ovu zemlju. Da bude najpre čovek. Da, to sigurno. Ako je čovek, onda će imati sposobnosti na svim poljima. Ako volimo jedni druge, ako poštujemo jedni druge. To je ono što promoviše naša emisija, a vi primenjujete u praksi, profesore. Ja moram ovde, ponovio sam da sam vas sa zadovoljstvom pozvao, kada god je bilo pitanje da se neko dete sa Kosova i Metohije pomogne, da se neko dete socijalno ugroženo pomogne, uvek kada smo vas pozvali, uvek ste, dakle, istog trenutka reagovali. Tako da će vam jedan venac to biti u Carstvu nebeskom, u nekom drugom životu. Ja sam
pragmatičan. Koji nauka ne može da objasni. Ja sam pragmatičan. Evo, ja sam vezan sam za svoj prvi automobil. To je moj otac meni kupio. Otišao je u Libiju 6 meseci kao vojni lekar. I tamo je zaradio novac i kupio mi je 101 zastavu, 101 crvenu zastavu. Koju sada želite da poklonite manastir. Da, i ja sam je održavao... Nekom manastiru u Srbiji. Ja sad vas pitam i pitam kome bi mi mogli da poklonimo tu zastavu 101. Kome, ako ne Hilandaru svetu. Da. Ako prihvate, naravno, ja sad znači, dajem zastavu 101 koja je kompletno dobro. I sada ne opisujem karakteristike, ali to je auto... Poklon vašeg oca, u tome je suština. Da. Ne u ceni ili vrednosti automobila, nego u prosto činu vašem, ako uzmemo u obzir čije je to, dakle, nešto od vašeg oca. Jeste, jeste. Pa da. Mislim da je Hilandar prava adresa. Hvala vam. Eto, dali ste mi put. Misije u Srbiji. Tako, da. Znate, manastir Hilandar pomaže veliki broj dece, pa i sami ste učestvovali u tim aktivnostima, tako što pozovemo profesora Puškaša kada imamo neko siromašno dete i nema novac da se pripremi za prijemni ispit ili često nema svoga oca ili majku da u tome pomognu, ali onda tu bude profesor Puškaš, pa pozovemo. I uvek smo govorili, bar sam ja govorio tim sada našim drugarima, drugaricama i braći, sestrama, kaže, kako da se odužimo tako što ćete biti najbolji lekari bez granica, dakle, pomagati svima drugima i seđati se jednog profesora Puškaša. Ono što želim, i kažem, zahvaljujem vam se na tome, evo, javno ovde u emisiji, ono što želim da vas pitam, profesore, evo, izborna je kampanja, gotovo, izborna kampanja se završila. Recite mi, kakvo je stanje danas u našem zdravstvu? Premijer je govorio, mislim na Aleksandra Vučića, da nikada više nije ulagano, da nikada više pažnje i sredstava nije usmereno dakle, ka našem zdravstvenom sistemu. Ali i dalje, verujte, često ne možete bez neke veze da dođete ni do privatnog lekara. Sad je postalo, ljudi odlaze u privatne ordinacije. Ja sam imao više situacija sa mojim roditeljima. Pozovete privatnu ordinaciju, treba vam veza da i tu dobijete termin. Kako onda napreduje naše zdravstvo? Kako? Evo, imamo ministra koji se slikao sa zemunskim klanom, dakle, sa kriminalcima. Ovo je emisija istine, zato o tome govorimo. Kako onda, da li se zaista promenila situacija u zdravstvu i kako, ako se promenila, zašto nam treba veza čak i za privatnog lekara, za privatnu ordinaciju? Da. Znate da kako, konkretno odgovorimo znate zašto. Znate kako, konkretno ta veza proističe iz toga što mi je ovaj kolega Predrag Bjelogrlić, baš iz Škotske, rekao jednu stvar, da 80% u Škotskoj 80% bolesti, odnosno bolesnih ljudi se rešava u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, znači na nivou doma zdravlja. To nije naš slučaj. Znači, treba poraditi malo na tome da primarna zdravstvena zaštita preuzme svoju pravu funkciju. Znate, ne može lekar opšte prakse, specijalista, bilo koje grane medicine, samo da piše uput za onoga najboljeg tamo ili ne znam koji je bio tamo. Ja znam jako dobre sjajne ljude koji predaju na Mayo klinici, koji rade. Znate koji su najbolji operateri? Najbolji operateri, recimo, u Americi, najbolji operateri za bypass. Ko? Indijci. Zato što imaju male prste, znate. To je suština. To su tako jednostavne stvari. Mislim, nije medicina nešto što je. To su rutinske stvari. Znate, kad se je situacija u zdravstvu je bila pre... U onom trenutku kad se meni desila teška situacija, da kažem, kad se moja supruga razbolela od jedne teške bolesti tumora, limfnog tkiva, tada je bilo jako teško što se tiče dobijanja jednog leka koji je biološki lek, znate, koji je jako specifičan
i koji košta 6.000 dolara, maraka u stvari, bilo je maraka, 6.000 maraka, sad je to 6.000 evra, jedna ampula, a trebalo je dati 6 ampula. Ja sam onda, meni se kosa digla na glavi kad sam pomislio da to treba da nabavim te pare. Onda se našla, nećete verovati, kad kažete dobro se dobrim vraća, tašta moga studenta koja meni pomogla, koja je bila gradski sekretar za zdravlje. I ona je napisala, tu mogućnost mi dala da ja mogu da refundiram sredstva koje sam dao, pozajmio sam novac pa sam vraćao i tako. Znači, zdravstvo onda i sada, znači, lekovi koji dolaze na tu listu, znači, ne mogu da kažem da nema pozitivnih. Pitanje da li se sliko neko sa legijom ili kad je bio ili šta je, to su pitanja, znate kako. Ja sam sedao više puta u lošem društvu, znate. Nisam ja uvek bio i ne mogu da izbjegnem situaciju da budem, znate, ipak što kažu lekari, ne branim ja mog studenta, sada ministra. Znate, ne branim ja mog studenta. Kakav je student bio, gospodine? Pazite, ja koliko znam, osrednji student. Znači, nije bio najbolji, on je ovaj... A kako onda... Pored vas postade ministar, ali da vam kažem jednu stvar, nije bila loša, nije to je odluka premijera i on sigurno bolje zna od mene zašto je to uradio, ali suština je da recimo bila je lepo sa Milićem za vreme Slobodana Miloševića, ona je bila ministar zdravlja, mislim da tada zdravstvo nije loše funkcionisalo. Lepo sa Milićem je bila iz doma zdravlja lekar, znači organizacioni smisao, energija koju ulaže čovjek. Ona je primarna, nije primarna toliko stručnost. Imate stručne timove koji treba da urade posao koji se tiče zdravstva. Znači, bitna je energija koju čovjek ulaže, znači ono što predajete i naravno vaš stav kako se vi ponašate. Znači, vi morate biti uzor svima. Jer znate kako, ako onaj na vrhu piramide se loše ponaša, onda se svi dole loše ponašaju. Znači, znate taj Stefan što je tamo u manastiru, da je on neki tamo, kako bi rekao, probisvet ili ne znam, čitao sam pre neki dan da neki kafić treba da se negde otvori ili tako nešto, da neki u okviru crkvenog nekog kompleksa ili tako nešto. Znači, postoje takve intencije, znači i unutar crkve, jeli, gde se zloupotrebljava ta pozicija i tako. Znači, postoje, to su činjenice, postoje crkveni objekti ili neki objekti koji su vraćeni crkvi, dakle imanja, oteto, tada je tu bilo nešto drugo, sada je to tu na tom mestu lokal, kafić i onda crkva ubira određene prihode, ali evo imamo i dušebrižnika za Srbiju. Ja sam doživao kad smo kod lekara, znate kako lekari su odguglaju, što bi rekli, odguglaju to svoju rutinu, tu svoju, prestanu da budu prosvećeni. Ja sam doživao situaciju da je u tom trenutku kad je trebalo da se odluči da ko će biti ministar, meni se pojavi i bio sam u emisiji prve televizije povodom jednog dečaka koji je 4 godine u komi, Vuka Ercega, i tom prilikom sam, ja mu pomažem tako što, eto, kako bi rekao, nalazim ljude koji mogu da vide nešto, on je u jednom nesvesnom stanju, gde pruža neke pokrete, nešto se dešava, roditelji dežuraju pored njega u 3 smene, oba roditelja i sestra od majke. Ona je dole iz Vranja, Irena Petrović. I ja sam dosta se uložio u tu priču i da vam kažem, doživjela je toliko ružnih stvari ta osoba, majka, kada je doktorka rekla, pa na početku bolesti, kaže, pa dajte organe, kaže, otpustio bi to, kaže, dajte organe. Moj otac ima 83 godine, znate. Mene je majka vaspitavala u stilu da je otac taj koji je glava. I ja pitam majku, majka se zvala Vukosava, rekao, majko moja, da li mogu da uradim to i to? Kaže, pitam tatu. Moj otac je plakao kad je majka umrla, kaže, ne znaš ti, kaže, ona je donosila sve odluke.
Ja sam se frapirao sa tom situacijom. I moj otac se umro godinu dana posle majke, ali u onom trenutku kad je majci bilo loše, jer je imala tumor pluća, i ostavili su je, nisu hteli da je leče i posle toga, ne da nisu hteli, nego nije mogla da se leči, jer nije, slaba je bila za citostatike i oni su je ostavili, ona je posle toga živjela 3 godine. I pitao sam oca, kada je ona došla u tešku situaciju, da je već bila na aparatima, rekao, da li se vredi boriti? On je rekao, kaže, vredi i jedan dan, čovek od 83 godine, vredi i jedan dan, tako je rečeno, znate. Tako da suština je toga da mislim da treba se radovati svakom danu. Ja sam jutro skrenuo sa svog placa, meni su došli neki ljudi, došao mi je jedan čovek, ja sam uradio 3, tako što ste vi rekli, 3 veze, 3 pregleda sam uradio pre nego što sam, nisam ja sam uradio, ali sam zvao ljude koji su zakazali preglede ljudima, ovo što vi kažete, taj moj posao koji radim, ja radim, eto, srcem. Srcem, baš tako. Profesore, hvala vam puno na gostovanju u našoj emisiji. Vrata naše televizije i emisije Samo Slovenski su za vas, za vaše kolege, za vaše studente uvek otvorena da svedočimo istinske vrednosti, da svedočimo onaj pravi svetosavski put, a vi kao neko koji je delom Mađar, majka Srpkinja, zaista trebate i mislim da ste primer, mnogima od nas koji smo, eto, kako kažem, i od majke i od oca pripadnici srpskog naroda, ali vi ste primer da je najvažnije čuvati veru, prave vrednosti, da se po Bogu poznajemo, po ljubavi poznajemo, a ne po nacijama. Hvala vam puno još jednom i želimo vam puno uspeha u vašem daljem radu. Poštovani gledalci, došli smo do kraja emisije. Samo Slovenski. Hvala.